Pozdrav svima ljudi, dobrodošli, ujebem ti, pala mi kapa. Dobrodošli u mojem novom kanalu, ja sam Milan, na našem, objasnit ćemo vam sve šta će se desiti. Predstavi se. Dejan. Dejan, znači i on snima za YouTube, ostavit ću kanal, jesi napravio kanal? Yes. Samo mi pošalji link. Kako se zove, da, mi ćemo snimati na ovom, jedan vlog će biti kod mene, jedan vlog kod njega. I tako ćemo do prvog, jel tako, 1. januar? Pa da, do nove godine, nije... Vlogmas. Pa jeste, tako, slično je. Da, slično je. Isto svaki dan izbacujemo. Da, svaki dan ćemo izbaciti, zrzat ćemo se po našem selu. Biće dobro, tako da stavite like, stavite se na kanal, podržite ovaj klip. Tako da stavite naravno komentar, da bude zanimljivo. Nije da kopiramo sad nekog muđi ili tamo, ali mi želimo da bude vama zanimljivo, razumeš šta razumeš? On snima drugi kontakt. Da, to što on ide sad u New York, a mi idemo po selo. Pa baš to, evo viš, sela ba. On nikad ne šeća. Zima, bukvalno zima je. On u vlogmazu stane u 6 sati, on u 7 ide. Žurio. I kako se zove, da, to je to. Evo sad. Ko imaš da kažeš? Ko će? Imam da kažem da će ovo biti, ja mislim, baš brutalno. I baci like, subscribe. Jeste. Nekad možda idemo ako je lep dan, ali tako će biti. Da, ali gledaj, za klip je bolje, brate, ovako kao nešto kao, viš, magla kao neka, hladno, brate. Da, lep je vibe, brate, vidiš? Šoko lepše je kiša. Pa da, i onako kao magla i to, brate. Ne znam za vas, ali ja mnogo volim zimu, a vi dole, i ti ja? Volim. I vi dole napišite u komentarima što volite. Kada krene onako sneg jako pada, vrati, izađeš iz našu školu, svi krenu ti gađu. Zepimo se. Što se ti kaže Miki, malo te... Što ste? Djukac. Gdje si Keruša? Žukir. Čekaj, koliko je posto, a? 16, pa dobro je, a bilo je 17 kad smo izašli. Džebe bre! Ha, mamu ti jebem. Ko? Pa ajde, pravo. Brate, i da, ovaj serijal smo radili prije 3 godine, ne znam da se sjećate, 2-3 godine imali. Da, i dosta je malo pregleda, lajkova. Ono, svaki masom tad možda podijesti. Tako ono što? Da, bilo je dobro, 20 lajkova. Da, bilo je baš dobro, tako da, brate, ne znam kada... Ali nekad imamo, napredili smo ovo. Da, gdje mi se presno, nema veze. Izbacio sam klip i to je bio isto ovako vlog. I kako se zove, ja sam tad imao oko 50 sati, manje, vratno, sad već imamo skoro 10.000, što je velika cifra, hvala svima ljudi. Prešli smo milion pregleda, da, hvala svima. Što sam to da kažem, gdje sam samo, da, imao sam 50-60 saba i klip je prešao 500-600 pregleda za 2 dana, brate. Imao sam veliku podršku na početku, hvala svima, i sad imamo, ali razumeš već, malo smo promenili kontent, svi ste pogledali moj kanal, nema veze, da? Evo ti se. Ispričamo za mačku. Da. Jeste. Ovdje te... I ja... Lepo ga ti go. Da. Samo ti što grejem. Evo su mašine, narode, kako, šta moćno izgleda, brat. A bit će fabrika tamo da mi pumpa. Da, znači ogromno je mesto, preveliko. 4 bagera. Gledaj šta je jebo majko. Što se navalili, mislim? Eno li tamo jedan bager? Da, a da, taj je... Da, drži se na ovo, brat. A? Gle ovo, nema prozor. Ne znam, brate, da je lako, ali zanimljivo je za klip ovo baš puno. Da, ali nije lako, šta je ono? Ne znam šta je ono tamo na putu. Vi ne vidite baš, evo sad vidite. Okej. Bato, gledaj šta je. Da. Tamo ima jedna rupa, ne znam da idemo tamo. Ali brate, gledaj kako moćno izgleda na video. Ako još možemo tamo na dole, vidiš ljudi što je iskopano tamo dole. Dobro, tu ima veliki kanal, kao rupa. Tu ima, znaš koliko je rupa? Evo, ima ovaj put, žlijemo. Pa ima put, da, ima tu, brate, neće prljamo. Žavam ljudi ove vremena. Ovdje se nešto obeležavali. Pa to će biti to. Aha, okej. Ovdje dobro možemo što da, možemo da hodamo ovdje lepo. Neće, to je neki drugi, ostavit ćemo za drugi klip. Jeste. Možemo od dan do najput. Bazen!
Au! Koliko lajkova ljudi doskačemo ovdje? Ajde, koliko dana lajkova? Pa ne možeš kaći, mi nismo kamere. Nema veze za klip. Da, za klip. Koliko lajka? Da, 100 lajka. To ne mogu manje, iskreno se prekladim, brate. Ajde, ja ću skočim. 100 lajka ljudi skačem tu. Hoću, ajde. Ne moje. Ti kažem bratu, brate, aj pravi 20, ja 20, mama će pravi 20, tata 20. I će se lajkujte. I ja uskačem. 100 lajka, 200 lajka ti da dobiš temperaturu. Temperaturu. Kako ćemo samo htjesno temperaturu? Šta? Koliko stepeni želiš? Ovo ovdje treba bude ulično svetlo, to je lampa. Tako je, nikad u život neće da bude i nikad neće. Govo, šta je ovo? Nikad to neće da bude. Ma će bude kad na mjestu se, haha, možda. Bude. Onda za onaj put možemo levo stremiti tamo, dođemo džinosnu rupu. Pa ajmo kod tu džinovsku rupu, ajde. Ne znam, mislim mi upao na telefon ovdje. Ja sam bacala na Koje? blokove. Ja sam ono žabe. Žabice, ja osjećam se. Ne znam što radim. Ljudi, 50 lajka i ulazimo u bager. A? Što da vas snimamo? Možda se kupamo. Da uskočimo unutra. A onda jedno onu vodu možeš prođeš s motor. Pum gaza, da tamo se ti. Pozdrav. What the fuck? I da, hoću nešto da vam kažem, a to je bukvalno ceo naš kraj ovdje, znači svako selo ovdje pored nas zna da ja snimam za YouTube. Znači, to sve, čekaj, evo ti snimaj me. Jebote! Gle? Ljudi sad dok ustavim će mi propadne. To cijel put gleda tamo. Brate, gle ovo je. Ej, ti kažeš nešto ulično džabe, neće staviti ulično svetlo, ovo nikad neće biti. Ovdje Ovdje je malo trava, ovdje samo posipaš. A znaš što je to tako puklo? Pa neće nikad ne zliviti. Tu je mala velika trava, brate, tako toliko visoko. Možda više i to je izbilo to. Pa i to, a i bilo je tad suvo. Suvo? Treba se to zaliva. Ko je to? Sipeš vodu. Gle u poljač. Aj provjeri da radi. A mislim da ovo ne radi, čekaj za telefon. Ne radi. Idi dalje se sličiš. Ej, ja! Ono u nas, brate. Ajde. Ništa, nema ništa. Nema. Evo ti snimaju, da kažem nešto. Joooo! Nisi trebao pipaš. Pa ti! A nisi trebao da pip. Ček. Neka. Izbriši od travu neku nešto. Ja sam staru majicu, hvala Bogu. Evo ti. Da, ja sam da vam kažem da cijelo ovaj naš kraj ovdje, pored nas ovo selo što su sela, ima i grad jedan, mislim mali kao grad, ja ne snimam mene, kao mali grad ima tu pored i svi znaju, cijela naša okolina znaju da ja snimam za YouTube i imam uvijek podršku, hvala svima na svi. Dobro je taj osjećaj, dobar osjećaj. Da, viš kaj buđi pod osjećaj. Imate buđe, joj ne da peti, Dobro, nešto peti. Šta je ova rupa ba? Gle ovo, Miki, ovo ti je... Znaš šta ti je ovo? Šta je posjećam? Dunav. Nije, vrat. On se trese. Mišići. Gle, pazi. 50 skačem. Jo, brate, ko si ja mislim skrijao. Zamisli ovo sve skoro. Za 50, ne bi za 50, ali za jedno 1000. Znači 1000 lajke, ja bi se ovdje kupao 100, znači 1.000.000%. Za 5 godina. Gledaj tamo što se ovo želo. Gledaj ovo. Pa treba se prvo temelj praviti, ja. Znači tu prvo ide temelj, vjerovatno. Sad smo ugasili. Beži. Bila je, bre. Gle, bus. Ok, sad neću snimam kola, da ne kažu ljudi kao snimate me, šta radite to. Jo! Da stignao je. Ode. Šta su kerovi, ej? Aj, mislim će budu sam mislili. Ajmo se mi polako. Odakle idemo? Ajmo vama.
I ja, tamo ima kerovi. Ima i tamo kerovi, otkolili nas i mamu i mjebe. Bolje tamo da odemo. Dobro ga zove. Okej. Hoćemo mi da završimo ovdje, ali nećemo sve da snijemo detaljno. Mislim ono, da ostavimo za... Ne, da završimo klip, da. Pa traje do 15 minuta. Kada izditujem to sad će bude... Pa snimamo već dugo, brate. Dobro, pa ajde. Da snimamo gaš. Pa ajde. Čuo? Snima 100%. Da. Ok ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Bacite like. Subite se na kanal. Ostavite komentar. Sljedeća epizoda kod Dejana ostavit ću naravno. Uvijek ću ostaviti. To jest sutra. Da, sutra ostavit ću vam ja sve informacije, link. Na Instagramu te zaprate. Zapratite me na Instagram. _Mila_AAM. _07. Če staviš to? Stavim u edit. Ako ne zaboraviš. Ako ne zaboravim. Tako da to je bilo to i veliki pozdrav i peace.